školska godina je pred nama, sutra počinje redovna nastava, da se osvrnemo na prethodni letnji raspust, da li je nešto rađeno u školi po pitanju tehničkih uslova. Da, sutra kreće naša velika radost nova školska godina. Mi smo juče imali zadnju sednicu, prepitali smo se, mislim da smo spremni za početak nove školske godine. I kada je u pitanju infrastruktura, i kada su u pitanju sva sredstva neophodna za održavanje, za normalno odvijanje nastave, kada su u pitanju kadrovi, tako da smo spremni i kažem jedva čekamo početak nove godine. Mi smo u toku ovog leta imali malo manje radova, s obzirom da smo prošle jeseni imali veće radove, kada smo uvodili tu svoju sopstvenu toplotnu podstanicu, tako da kažem ovog leta su bili eto, neki redovni radovi manji u učionicama. U tri učionice smo zamenili, okrećali te učionice, zamenili ove zavese ili venecijanire, kako se ovi zovu, ubacili nove stolove, ubacili neke nove računare, znači to su pre svega bili kabineti za informatiku i računarstvo. Tako da i kabinet za ugostitelje smo malo osvežili i kažem, eto, to je otprilike rađeno, redovno održavanje škole, obnova nekih stvari, namešte i tako, ništa nešto veliko. Da podsjetimo naše gledalce, odnosno slušalce, vi ste upisali ove godine 4 odeljenja. Da, ove godine smo upisali. Nova 4 odeljenja. Da li ste zadovoljni konkretno strukturom đaka koje polazi sada u prvi razred vaše škole, jer imate podatke kako su prolazili u osnovnom razredu? Da, imamo podatke iz osnovne škole, imamo podatke iz ostalih srednjih škola. Nažalost, prvo ću da kažem da je u ovom vremenu najbitnije i prvo pitanje da li ste upisali se sva punjenja, da li smo punili sva mesta, i mi smo i ove godine upisali sva, punili sva slobodna mesta, znači maksimalno su popunjena sva odelenja, to je 120 učenika. Mogu da kažem, kao zadovoljstvom je moje i naše u školi, a nažalost roditelji učenika, da njihovih da eto svaki dan dolazi puno učenika i roditelja koji su upisali neku drugu školu, a htjeli bi da pređu na školu. Sad je to malo strože nego što ranije bilo, znači odeljenje su ograničene da mogu da imaju maksimalno 30 učenika, tako da, što se tiče same strukture učenika, onako, radio sam neku površnu analizu, čini mi se da je to nivo prošle godine. Jedino sam primetio da je kod kulinarskih i ugostiteljskih tehničara jača struktura, su sada bolji učenici nego što ranije godina bilo. To pretpostavljam da znači da je već interesovanje đaka za te smerove. Da, mi smo taj smer prošle godine imali 17 učenika sa prvom željom koji nisu upali kod nas. Tako da je to dokaz da je to vrlo tražan smer. Juče sam baš išao na nekom sastanku, okrugli sto je bio u Leskovcu i bili su gosti iz Slovenije, sad malo skačem na drugu temu, gosti iz Slovenije i iz Crne Gore, koji rade u turizmu i ugostiteljstvu, i baš su govorili kolika je potražnja za tim kadrovima i u zapadnoj Evropi, i u Sloveniji, i u Crnoj Gori, i sada su došli kod nas i već traže naše učenike, naše radnike sa tim smerom. Da, da. Upravo to, deca su prepoznali, naravno, njihovi roditelji, da ipak školovani kadar se traži, ne samo u Pirotu, mada i ovde ima dosta ponuda, ali i šir. Ima i ovde ponuda, i na strani puno ima. Malo prije sam zaboravio da kažem samo da, vezano za pripremu za novu školsku godinu, da smo i kadrovski spremni, da i ove godine nismo imali ni jednog profesora sa ni jednim časom da je tehnološki višak, znači svi profesori imaju normu, da smo opet primili par profesora iz drugih škola koji su tamo bili tehnološki višak, na njihovo zadovoljstvo, na naše, tako da, eto, čekamo početak nove godine. Nove školske godine. Nove školske godine, tako. Dobro, pitanje tog tehnološkog viška, i vaš kolega Božić je rekao da to u Pirotu nije toliko izraženo koliko i u nekim drugim gradovima, ipak, iako u dve druge srednje škole, što se tiče mlekarske i ove srednje stručne, ima dosta manje odeljenja nego... Da, pa nije, nema tehnoloških viškova, to je dokaz da se u Pirotu, u pirotskim školama, prethodnih godina dosta dobro, pošteno i zakonski radilo, tako da nema profesora, nastavnika, učitelja da su primani preko broja, preko reda, i zbog toga sada nema puno viškova. I to malo što ima, to se vrlo lako rešava. Znači, to je ako neka škola ima jedno odelenje manje ili druga, to su par, dva, tri, četiri časa i to se lako reši. U većim gradovima, u Beogradu, u Nišu i tako dalje,
je to mnogo veći problem jer je mnogo više ljudi primljeno i sada su svi ti profesori, nastavnici i radnici prosvetni na teretu i zbog toga je to tako sve. Znači, dokaz da se kod nas dosta dobro radi.